čak je i Zolina majka stala na Miljaninu stranu. Nastao haos u Derventi. Zola zvao Mariju Kulić povodom Miljanine trudnoće. U Nišu morala da interveniše i hitna. Miljana više nije sposobna da rađa. Marija plače, čupa kosu s glave i krivi sebe za sve. Popularna reality učesnica Miljana Kulić nedavno iznenadila javnost sa saopštenjem da je ponovo trudna, i to sa svojim bivšim partnerom Lazarom Čolićem Zolom. Ovo iznenađujuće otkriće dolazi nakon turbulentne veze ovo dvoje reality učesnika koja je bila propraćena mnogim javnim raspravama i dramatičnim situacijama. Miljana je potvrdila vest u trudnoći u javnom obraćanju ističući da je veoma srećna zbog novog životnog poglavlja koji je pred njom. Međutim, situacija se ubrzo preokrenula kada je Miljana saznala da je njena trudnoća visoko rizična i da su velike šanse da je vanmaterična. Ubrzo zatim Miljana se našla u veoma teškoj i nezavidnoj situaciji, jer nema ni podršku od oca deteta Lazara Čolića Zole, koji trenutno boravi u Švajcarskoj. Kulićka je duboko razočarana jer Zola nije poslao ni jednu poruku niti poklon, niti je na bilo koji način dao do znanja da je srećan zbog činjenice da ona nosi njegovo dete, zbog čega je Miljana depresivna i veoma tužna. Ono što dodatno komplikuje njenu situaciju jeste što se, kako se spekuliše, radi o vanmateričnoj trudnoći, zbog čega je bila na intervenciji u bolnici. Po izlasku iz bolnice izazvala je veliku pažnju izjavom da je čula od jedne žene kako Zola u Švajcarskoj navodno radi kao društvo za starije žene, te da ga nije briga za nju, što ju je dodatno uznemirilo. Umjesto da pošalje neki poklon, Lazar navodno šeta kučiće tim ženama. Zola je direktno uvređen Miljaninim rečima i ubrzo se oglasio putem Instagrama, poručivši da ga nakon ovakvih optužbi Miljana više ne zanima i da mu je jedino stalo do deteta. Reality zvezda je u jednoj od emisija u Eliti 8 priznala da joj je doktorka u bolnici dala telefon i da je ona krišom stupila u kontakt sa Lazarom Čolićem Zolom. Nakon razgovora koji su obavili u tajnosti, Miljana je rešila da ga precrta za sva vremena. Od Zole nemam podršku nikakvu. Mislim da sam iskorišćena po ko zna koji put. Imam visokorizičnu trudnoću. Darko, ne znam koliko je pametno da rodim dete, pored svega što se dešava. Nije mi jasno da makar cveće ovde nije poslao, samo da mi stavi do znanja da misli na mene. Bitno da je u govornici rekao, kidaj, budi aktivna, uz tebe sam. A 50 puta nije hteo da se javi. 51. put se javio. Da ti ne kažem kako, ne smem o tome da pričam. Ne smem da ti pričam koga je zamolio da se javi. Niti je upalio kameru, niti znam gde je. Prišla mi je devojka u bolnici i zaklela mi se u nerođeno dete da on u Švajcarskoj kod nekog Tajsona babama šeta pudlice i nigde ne nastupa. Uvek kada je podržavao trudnoću, podržavao je zarad naroda. Mojoj majci je rekao, ja ne mogu da joj kažem da ide na kiretažu. Reci joj ti kada bude došla na kontrolu. Ja sam došla na kontrolu, iskoristila sam jednu priliku i nije hteo da mi se javi kada sam bila u bolnici. Kada sam prokrvarila, zamolila sam jednu doktorku i pozvala sam ga. On je rekao da ga ne zanima ništa i da se nada da mi je prenela mama poruku. Ja sam rekla šta, a on mi je rekao, pa neka ti kaže što se tiče trudnoće. Tada mi je sve bilo jasno. Nisam pričala o tome da se produkcija ne bi naljutila na mene, ali to mi je rekao, kunem ti se. Rekao je, ja to javno neću reći, ja se ne oglašavam javno, ne zanima me, ali valjda ti je sve jasno, tako da više nikada u životu ne želim da ga vidim, kazala je Miljana. Mnogo sam se razočarala, ne mogu ni da opišem kako se zapravo osjećam,
a njega boli ona stvar. Ja kada sam ga pozvala iz urgentnog centra, razgovor je trajao 10 sekundi i spustio mi je slušalicu. Rekla sam šta radiš ovo, a on je rekao, ništa me ne zanima, ja nisam spreman na to. Pitaj Mariju, ona će ti reći gde treba da ideš, i spustio je slušalicu. Ako budem još jednom prokrvarila zbog stresa, onda ne smem da zadržim tu trudnoću, s obzirom na to da je visoko rizična. Ne pijem tablete i održavam trudnoću, ali ako još jednom prokrvarim, onda ću otići na kiretažu jer je visoko rizična. Ne želim da dobijem spontani u 4. ili 5. mesecu. Ako ne prokrvarim, zadržat ću plod. Ja ću imati drugo dete. Željko će imati brata ili sestru. Stojim pri tome što sam rekla. Što se Zole tiče, više ne želim u životu da ga vidim. Nije znao da se zauzme za mene, odvratan je. Ne mogu da verujem kako se Zola ponaša, a zna da nosim njegovo dete. Užasnuta sam, loše se osjećam, rekla je Miljana. Kako pojedini portali prenose, Miljana neće moći da rađa nakon 4 abortusa i 1 vanmaterične trudnoće. Miljana ne zna kako da joj kaže bolnu istinu. Učesnica elite, po ko zna koji put, je ostala u drugom stanju, a ovoga puta je bila rešena da svom sinu Željku rodi brata ili sestru. Ali po svemu sudeći, ta želja joj se neće ostvariti. Ukoliko zaista postoji vanmaterična trudnoća, šanse da ponovo ima bebu su veoma male. Miljana Kulić je u velikom problemu, ali ona ništa još uvek ne zna, zato što je i produkcija i Marija štite koliko god mogu da ne bi napravila haos u eliti. Ova trudnoća sa Zolom je za nju najlepša stvar koja je mogla da joj se desi posle trudnoće sa malim Željkom. Zapravo je to za nju i veća sreća, jer ju je stiglo kajanje posle silnih abortusa koje je godinama imala. Miljana ovo vidi kao poruku od Boga, da ima još jednu priliku da rodi dete, a ne da ga ubije, kao što je pre radila. Počinje izvor blizak realitiju i porodici Kulić, pa nastavlja dalje. Marija je pričala sa lekarom koji je pregledao Miksi i on joj je sve rekao bez ustezanja. Ona je van sebe otkako je pričala sa lekarima koji rade na Miljaninom slučaju. Oni su gledali njene nalaze koji su mnogo loši. Posle svega što je prošla i šta je uradila svom telu, male su šanse da će moći da dobije bebu više ikada. Ova vanmaterična je kraj i nema dalje. Moja ćerka je kažnjena posle svega što je uradila. Ja sam kriva jer sam je nagovarala na kiretaže i abortuse. Imala bi do sada 3 dece. Ne znam šta da kažem, osim da je ovo kazna od Boga. Jadikovala je Marija. 4 kiretaže će je koštati mnogo. Ona nije smela da pomisli da ostane trudna neko vreme. Van telesna je bila i očekivana posle toliko mučenja materice i celog organizma. Marija je na lekovima jer ne zna kako da joj saopšti. Plaši se da će Miljana da digne ruku na sebe. Videli ste da ona gaji nade da će ponovo biti sa Zolom, ako sa njim dobije dete. Čak i on dao zeleno svetlo da se ta beba rodi i da nikako ne abortira. Ovo će za Miljanu biti posljednja lađa koja tone u vezi sa Zolom i bebom koja bi ih spojila zauvek. Neće biti dobro kada bude saznala kolike su šanse da ponovo rodi, završava izvor blizak Kulićima. U međuvremenu smo saznali da je Marija preko telefona napala Lazara Čolića Zolu kada su se čuli kako bi popričali o celoj situaciji budući da Miljana sada nosi njegovo dete. Marija je Zoli objasnila da to ne znači da će podržati njihovu vezu, kao i da će mnogi morati da se dokazuje da bi je ubedio da se promenio na bolje. Zola je nazvao Mariju i ona se javila kako bi ga urazumila i nagovorila da kaže Miljani da ne zadrži njegovo dete i da treba da ode na kiretažu. Ona pije jake lekove i antidepresive, pa se brine da se dete ne rodi sa nekim problemima zbog svega toga,
Marija je prvo smireno pokušala da mu objasni šta i kako, a on ništa nije slušao. Zola je samo nastavio da vozi svoju priču i da govori da je Marija kriva što je 3 puta već išla na kiretažu. Priča je izvor, pa dalje otkriva. Marija je nekoliko puta pitala Zolu da li razume da Miljana nije spremna da ima dete, da nije podobna za to da bude majka, a onda se mnogo uznemirila pa ga napala kada je Zola rekao da neće dozvoliti da Miljana ode na abortus. Drama je trajala sve vreme. Miljana mu je svašta rekla. Počela je i da ga kune na kraju. On joj je posle spustio slušalicu i blokirao je. Mariji je pozlilo, mlađa ćerka je morala čak da zove i hitnu pomoć, pa je zamolila da odmah dođu da je pregledaju s obzirom na njenu zdravstvenu situaciju. Međutim, malo ko je verovao da bi Zolina majka stala na Miljaninu stranu. Kako saznajemo, Zola se posvađao sa majkom jer mu je skrenula pažnju na ponašanje, kao i na to da treba da prestane da pravi kockarske dugove. Kako smo saznali, do svađe je došlo kada je Zola bio kod majke u Derventi, gde su se tokom normalnog razgovora najstrašnije posvađali. Ceo komšiluk je čuo tu svađu. Najgore je bilo kada mu je majka skrenula pažnju na te kockarske dugove. Svi znaju po kraju da se Zola kockao, ali nikada izgleda stvarno nije prestao. Bosa mu je rekla da ne treba da pravi nove dugove i da treba da povede računa šta radi, ali je ne sluša. Rekao joj je, nemoj da me vaspitavaš sada, kada nisi kada je trebalo. Znam ja dobro šta radim, priča izvor. Svi znamo koliko ga je Miljana napadala što se kocka i molila da prestane to da radi. On ju je neko vreme ubeđivao u to što mu je ona i poverovala, ali čini se da je sve to daleko od istine.